Streamujem. Jel me čuješ? Ja čujem sam sebe, negdje kod tebe. Ja čujem sam Ništa, šta radimo sad? Jeste vidjeli, pogledajte, jesi vidio grafiku ovog četa, brate? Ovo je Tuki, a? Jesi vidio i Tuki? Zovem ga Tuki chat. Tuki chat. Kaže, bro, on je sakupio 1000k pre, to je 1k pre nas. Ali mi smo za to pune. Čekaj, evo da postojem ovi na Instagram, a? To bi trebalo da uradim. Ne diži me, zaglavljen sam, jebi se. Kole, pomozi nam ovdje, pusti sad giveaway. Čekaj, dajem neke kijeve. De, odakle? Dobro večer. Dobro već. Gde si, bato, pa ti mi trebaš da vodiš ovo. Zaraki Kimpači je sada master of the chat, on tu priča sa ljudima. Kaže Nikša da mu je sranje igra. Nikša, ti kažem nešto, ti si sranje. Upisujem, Partizan kaže završava. Jesi ti to udario u drugi helikopter? Aha, namerno matori, da mu pokažem ko je gazda. Pazi sad, dešava se sledeći, ima žuta strela, 450 metara i tu trebamo da uništimo neki kokain, a meni žal. Partizan dobio, vrate, završili smo misiju. Partizan dobio obzirom da je rekao... Jedini, ja? Jedini, vrate, ostali ništa, ono, znači Matori, Partizan, ja sam to za tebe rešio, si vidio, sam, svojim rukama. Toški inače trenirao u Partizanu. Tako je, brat, čiji se ja čuo Partizan, ja odmah rekao, Odmah. da rešio. Malo je ljut na njih što su posle prodali milicionaru. Dakle, ko će prvi da umre? Bacajte opklade pa da vidimo. Sule bro kaže Kole. Iju? Sad se koncentrišem, ne čitam Edin chat, Kole. ništa. Eldo, jedino Eldo kaže Gogi. Pa Eldo... Neš igrat. Ne, uskači! Snap. Email. Vidim ja kako će ovo biti, svi će na mene da se klade. Matori, poginuo si prvi u posljednjih 5 puta. Jeste, ali znaš kako bi u ovoj igri, ne mogu ja da stojim tu nešto dugo. Zašto se samo Kole vidi kad nije najlepši? Gde si, bubu? Otišao nam je Tošić, znači treba da odu na neki kanal, izaberi ti neki kanal i da pišu Toške sranje. To smo radili prošli put, jako je dobro. Može, sad ćemo da vidimo, znači, ja ću sad da izaberem kanal, da vam kažem kanal u pitanju. I evo ga, Gaming with Kliknite na Blue. Blue, idite na njegov kanal, nađite zadnji video koji je postovao, znači, Toške je prodao. Ne, Toške je prodao. Ne, Toške je sranje. Toške je sranje, Toške je sranje, vrati, znači... Hvala ti, Bato, što si pokušao da... Ja sam pokušao da te spasem, ali nema veze. Šta ćeš, viš kad sad neandertalcima se igram, šta da radim? Nema, vrati. Ne, niko ništa nije vidio. Ni čuo. Ma matori, ima i alarm, ima i sve. I čuli su nas i videli su nas. Čekaj, snajperaš. Gde si? Evo ga, kod Blue na kanal, znači videos. Zašto ima neki crni mali ovdje, zar Blue nije plavi? Mali. Onako izgleda kao Hitler Jugend. Ima. Svaku misiju sam propustio. Znači... Matori, to je isto koji uvek. I Partizan Srb opet dobio. Ne može da dobije opet, a? Ili može da dobije opet? Može, voli ga.
Ali neku slabiju, daj mu onaj Tetris. Zamenili smo tvoje usluge sa slabo napisanim AI-em. Bolje ćete proći. Manje će da ginu. Imam za Partizana, znaš kakvu igru, stani. Otvaram listu, Bato, jel gledaš listu? Tako je bre! To ti pričam, brate. Pa znači, Evo ga, brate. znači dobio si igru, znaš kako, znači ovo je pobjeda nad pobjedama. To ti pričam. Ne znam da li da mu dam igru ili da ja to zadržim za sebe. Razmisli. Razmislit ću. Poslao sam mu neka tamo napiše ako želi da podeli s ostalim da je dobio ovo iznenađenje. Dakle, Kijevi materi, pa imaš taj Humble Bundle, 2 igre su dobre, 10 je sranje, mi uzmemo dobro, vama damo sranje. Mogu reći, znači iz ove liste koju gledam ovdje ima finih igrica. Ono, znači... Ima. Ali dodat ću ti ja neka sranja za ovakve slučajeve. Čekaj, stani. Partizanu, samo da znaš ti si slučaj. Upravo si postao slučaj. Kaže, najbolje date meni jednu igru free, ali bez betovanja. Nema, brate, klađenje. Mora da se naučite dok ste mali kako se kladi. Ko je taj, hoće igru free bez betova? Evo. Idete svi, brate, ovako, gde si bre, Ana bre, gledajte sad ovako. Idete kod Gajbotrona na kanal, gde prelaze Crossing Souls, na komentarima napišite Toški je sranje, već su krenuli, znaju, razumiju? Već je krenulo, idemo znači... Da. Zapratite i taj kanal, baš su dobri i Gajbo i Alex. Vidim, opet niste ćirilicom, ćirilica se računa 2 put, šta to znači? Znači dodajemo vas 2 put na listu. 2 put veće šanse da dobijete. Ali sad ima plot twist, ko prvi napiše kole sranje, dobije 2 igre. Šta dajemo da je Goga sranje? Ne, nemojte Goga je sranje, samo stavite Goga ima mlohava muda, ne znam, nemojte. Neko će napisati, brate. Minion se javio, jedino Gordi nije sranje, rođo. Goga ima nekakvu muda, nemam pojma šta je rekao. Čekaj, reći da možda stani, da prebacim ja ovdje, brate, na browser, da prebacim. On je pre 2 minuta. Znači on je najstariji, odnosno prvi ubacio koleta kao sranje. Ovo kole sranje, ja dajem dislike za svaki kole sranje. Koji vam je beše Discord? Discord je u descriptionu. Lažeš! Gde si, Oli? Jeste ljudi! Kole, vidi u decu ovdje, dođi. Vidim. Nemoj, ne. Vidi, brate, igri se, više se ne... Ne, ali ne mogu da ih ubijem. Jeste besmrtna, ladno. Ozbiljno? Evo, bravo, 1, 2, 3, 4. Jebo igru u kojoj decu ne možeš da ubiješ. Izbacili su me, nemam više taj immersion. Lupio je crtu. Kole. Dobro. Ja idem gore na poziciju. Ajde. Vi ćete na mene da se kladite. Tošiću, idu ka tebi. Evo ja bežim. Ko sisa. Evo, ubio sam ti jednog. Jel Tošić umro? Tošić, ko je rekao Tošić? Ja sam drugi, ali Tošić. Ja sam prvi pao. Nisam vidio nekog lika u podrumu, krio se iza nekih gajbice. Op. Sule, ti si dodan kod koleta 2 put. Umarili si našu. Između crta Ne, makar i tražim ga, ne znam gde je. Nema ga. Kako vozim? Kad će nova epizoda Puc? Uskoro. Mislio sam da ću je završiti sad za ove praznike, ali... Čekaj, znam šta ćemo da uradimo. Slušajte sad ovo. Svi kod Singera na kanal i svi mu pišite Singer je ljašbu. Evo i pišu.
Znači, joj. Tu je igra Overwatch, brate, sad vjerojatno će da provali pa će da dođe. Evo nam ga Singer, došao. Dobio sam čudne komentare na klipu. Možemo odmah i da se kladimo na brzaka sada, znači ko će prvi da umre? Brzo lupaj crtu, brzo crta neka. Crta. Crtan. Ko je napisao kole, taj je dobio. Dva puta, ja mogu da slikam ako hoćete, napisao sam Singer i Ljažbu, Nemanja Lazić, dodaj Nemanju Lazića. Sad sam još jednom udario refresh, nema ga. A jel si napisao Singer i Ljažbu u chatu ili kod Singera na kanalu? Na onom videu. Nemanja Laziću. Možda je Singer krenuo da briše. Čekaj da mu uđem tamo. Singeru, jel ti to brišeš, brate, neke komentare? Ne možemo ovdje, brate, da rešimo situaciju. Nemoj da brišeš komentare. Ko briše komentare? Tri. Ja sam tebro. Ko je prvi gore na listi dobija Dark Souls 3? I... Gaming with Blue. Klik! Gaming with Blue. Dobio si Dark Souls 3. Ja zovem na mještaljku, ovo je... Mašala. Ništa, do sljedećeg streama. Pozdrav svima. Gde si, minjone? O.